Ja zaista na samom početku želim da u ime svih zaposlenih u zdravstvenoj ustanovi i Domu zdravlja i opštoj bolnici, u ime naših građana, iskažem jednu veliku zahvalnost predstavnicima kompanije Adient na čelu sa gospodinom direktorom i da su oni i ovoga puta pokazali da su se u potpunosti integrisali u život naše lokalne zajednice. Oni su pokazali da su jedna društveno i socijalno odgovorna kompanija. Kao što je i direktor istakao, na samom početku ove pandemije oni su nam se našli odmah pri pomoći u smislu donacije zaštitnih maski, tako da smo mogli da delimo našim sugrađanima. Ovo je još jedan ogroman iskorak koji će pre svega Domu zdravlja i zaposlenima, koji su zaista heroji ovog vremena, biti od nemerljive vrednosti i značaja. Dakle, ovaj uređaj će moći da omogući uzimanje odgovarajućih testova, takozvanih PCR testova, od naših pacijenata ovde i da se, dakle, ovde izvrši određeno obrađivanje tih testova i nakon toga dobijemo, dakle, rezultate. I ne samo kad je u pitanju testiranje na prisustvo virusa COVID-19, nego i kad je u pitanju Coxsackie virus, i kad je u pitanju testiranje na hepatitis B i C tipa. Još jednom, dakle, poziv za njih, za sve građane i također ne mogu da i ovoga puta ne uputim jednu zahvalnost građanima Loznice koji su sve ovo vreme, dakle, da apsolutno najveći broj građana u potpunosti poštovao i preporuke lekara i kriznog štaba Vlade Republike Srbije i mera koje je u skladu sa ovlašćenjima donosio gradski štab za ove situacije. Društveno odgovorno poslovanje je sastavni deo poslovne kulture naše kompanije Adienta. Još sa početkom krize virusa vođenim vizijom menadžmenta naši zaposleni su uspeli da proizvedu 1,2 miliona zaštitnih maske za naše građane i u saradnji sa kompanije Galenike. Čime ponosno možemo reći da smo jedna od retkih kompanija koja je uprkos krizi nastavila svoje poslovanje, pomogla lokalnoj zajednici i zajedno sa svim zaposlenima uspela da obezbedi adekvatne i bezbedne uslove rada. Danas kada isporučujemo laboratorijsku opremu za PCR testiranje, koja je od vitalnog značenja za naš zdravstveni sistem, nastavljamo da pokazujemo da solidarnost nije samo puka reč, već naša kulturna vrednost kao pripadnike ove lokalne zajednice. Ne postoje reči kojima možemo da izrazimo zadovoljstvo činjenicom da će ova donacija našim zdravstvenim radnicima nesumnjivo olakšati i ubrzati celokupan proces testiranja lokalnog stanovništva, omogućiti vršenje pojedinih laboratorijskih analiza koje do sada nisu bile dostupne u našem gradu. Cilj nam je da se na ovaj način zahvalimo svima koji čine zajednicu i koji poslujemo i pružit ćemo pomoć onima kojim je najpotrebna. Na kraju želimo da apelujemo na sve građane da nastave da se prilagode svoje ponašanje definisanom merama i da svojom odgovornostu doprinesu da Srbija savlada izazove i da epidemiju ponovo stavi pod kontrolu. Dragi građani Loznice, imam veliku čast da se obavestim da smo dobili veliku donaciju od strane Adienta, velike firme koja je došla u naš grad. Im se mnogo zahvalim, našem gradonačelniku, lokalnoj samoupravi, državi našoj, što nam je omogućila da ta Adient fabrika dođe u naš kraj i da nam omogući zapošljavanje radnika, a na ovaj način da nam pomogne da dođemo do aparata koji je u današnje vreme veoma neophodan. A to je PCR test, test koji radimo na ispitivanje za COVID-19, na RNK i DNK viruse. Ovaj aparat je veoma bitan, veoma značajan. Mi smo do sada vadili krv i nosili smo u Šabac, jedno vreme u Batajnicu, u Beograd,
a sada ćemo to raditi kod nas u Vašem gradu, radit ćemo za naš kraj i okolinu. Zahvaljujem se Adijentu, zahvaljujem se direktoru, zahvaljujem se Mladenu sa kojim stalno sarađujem odlično, gradonačelniku, svima koji su nam pomogli i vama puno hvala što ste ovako nešto priuštili da to bude pri Domu zdravlja, u našoj laboratoriji, da pomognemo našim ljudima da što pre dođu do rezultata, jer na ovaj način će za kratak period saznati da li su u slučaju se zarazili ovim virusom ili ne.